О, е! О, не знаеш, тая е болен. Добро, исто долу градите, оно, знанствену фантастику. Сам примитивна верзија кугланја за овакве старке де сиши. Старке, види, што прича о вас? Ајде, ај, кај си тако паметен, ајде, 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 Мамчо, па није ти ово балет, богат. Све, пуска, пуска. Што изводи ово? Развалит ћемо и као мале бене. Па није гори од нас, буд сигуран. Ојде, мајдај, богат! Опа! Што? Идем, шта је сад? Аплауз на крају. To, šefe. Ma kakav profesionalac! Šta je sad? Mi ćemo na strada, pa... Šta trebuljaš, bogat? Ma nije to ništa. Početnička sreća. Koliko mi je? Ne, Sašu, idi mene. Ajde.